Čestitam na svemu. Ovo je bio veliki posao, ovo je pravi spektakl. Pilot je bio na nogama, više hiljada ljudi je došlo sa strane. Sve ovo što je urađeno na neki način će imati svoju sliku u svetu. I dalo nam je zadatak za dalje. Vama, što se organizacije tiče, ali ja bih rekao i vladi Srbije i mnogima, da ovo ipak ne bude samo spektakl, već jednog dana i biznis. Pa u pravu ste, moram da kažem stvarno, mislim, mi smo zadovoljni, manifestacija još uvek traje, trajat će sutra, naravno veliko interesovanje, bit će dosta gosti i sutra. Eto, malo smo sad razgovarali o štandovima sa ekipama koje se takmiče, možda nekad u narednom periodu problem bude taj nedostatak stočnog fonda, odnosno kozijovaca, tako da to je možda veliki problem na koji treba uticati, na koji treba apelovati, da se možda ljudi krenu sa tim biznisom, jer ako nema stočnog fonda, na kraju krajeva neće biti ni prirodski pregled, ni komasice. Ne znam tačno koliko je provato, ali većina štandova su provali sve svoje količine, tako da imat ćemo za sutra, za degustaciju i ostalo, ali eto, ulazimo u taj po meni neki, možda malo veći problem. Naravno, zahvalno svima i Vladi Republike Srbije i svim ministarstvima i našem okrugu i rukovodstvu opštine i svima ostalima koji su pomogli, prijateljima manifestacije, direkciji za izgradnju grada, komunalci i ostalim stvarno koji su dosta pomogli da ova manifestacija uspe, da napravimo jednu pravu gradsku manifestaciju od petka do nedelje koja će trajati, od koje će živjeti ceo Pirot i koja će imati i koriste za sve one koji i učestvuju u sajmu, koji su u nekoj sporednoj organizaciji, ali koji na neki način imaju koriste u celoj manifestaciji. Upravo to. Dakle, sve je počelo jednog dana i guča je počelo jednog dana. Sve je krenulo stidljivo, možda nadalje u nekoj godini jeste, sve to pada u januaru, mesecu, ali možda jednog dana treba razmišljati o nekom ogromnom festivalu sa još mnogo toga. Pa tako je, znači da smo imali veću halu, sigurno bi napunili još neku veću halu. Probali smo ove godine dva dana, odlično se sad traje, vidit ćemo kad se manifestacija završi, onda ćemo svesti sve račune. Onda sam mislio i na neke prateće događaje. Tako je, treba, ja to stalno ponavljam, treba ne samo tog vikenda, nego tih možda dve nedelje da bude, da ceo grad živi od toga, da to bude jedan stvarno festival, da bude posvećen Pirotskoj pregledne kovasici i